pratio muzičke karijere naših velikih zvezda, jesam svakako Željko. Pa koliko je gluma važna za jednu muzičku interpretaciju? Pa, veoma je važno, veoma je važno. Znači, interpretacija faktički kao glumac koji svoj komad odigra na ovaj ili onaj način, tako i interpretacije. Nekde oko 200.000 ljudi mogli te vidjeti na hipodromu ove godine. I na Maksimiru i na Koševu. Kako tako je bilo? To... Ajde malo da prenesi nam atmosferu. Pa bilo je fenomenalno. Mislim, to je zaista kao da si bio sa... Za muzičara? Da, kao da si bio sa Rolling Stonesima, zaista. Stvarno. Doista, nema, mislim... Ne znam kako biti s Rolling Stonesima, ali znam kako biti bijelim dugmetom, mislim. I bolje, sigurno. Bar što se mene tiče. Za kraj slušamo upravo pesmu Bijelog dugmeta. Šta ćemo čuti? Ružica. Ti si poželala ružicu. Ja sam poželala ružicu. Ili može ružica? Ružica sam bila jedna u tvom srcu. Ružica sam bila tvoja, nije za tebe divlja kupina. Ni žena kao ja, Bog mi daje, Bog mi odnosi. Ružica sam bila, sada više nisam. Ajmo svi. S vremena na vreme kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena na vreme ja znam da nemam prava, nisam više tvoja draga. Letele su noćas iznad moga krova, selice, a ja sam sanjala tvoja kolena. Tvoje poljupce, Bog mi daje, Bog mi odnosi. Ružica se bila, sada više nisam. S vremena na vreme kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena na vreme ja znam da nemam prava, nisam više moja draga. Sada više nisam. Bravo. Eto, u predlogu Goranu Bregovića, ako još jednom bude organizovan neki koncert, da unajmi Janu kao prateći vokal za ovu pesmu, svaka čast. Da, ali ne ovako rano ujutru, pošto malo... Ne, rano ujutru, dobro. Neće biti koncerta sigurno rano ujutru. Šta je ono što te očekuje narednih meseci? Pa puno rada. Da li ćemo te vidjeti u nekom filmu, predstavi, seriji? U nekoj predstavi, da, ali za sada ne bih da otkrivam ništa, pošto sam ja inače jako sujeverna. I tako, ako nešto otkrivam, pa mislim da će mi se to možda izjaloviti ili nešto. Tako da, kad bude bilo, ja ću vas blagovremeno obavestiti o svemu. Željko, posle velikih koncerta, posle gromoglasnih aplauza, posle stvarno jedne velike priče oko Bijelog dugmeta, šta tebe očekuje? Potom, potom. Nećemo ništa sada najavljamo specijalno. Možda rad sa Anom u studiju? Moguće. Pa možda. Daj Bože. Moguće. Eto, budilnik spaja. Spaja. Hvala vam lepo što ste bili gosti budilnika. Hvala vam što ste nas razbudili i raspoložili ovoga jutra. Puno sreće u Bomu, narednom i nadalje u radu. A mi sada se odmaramo malo uz reklame. Pa, pošto Zlatne žiće zbog tehničkih mogućnosti neće biti, prelazimo, dakle, kao što sam rekla, na reklame.